Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Korin iz 18.599. Otprilike oko 136. Pogodio. Svaka čast, majstore. Jel ga znate? Znam talenat na talentima, zaista talenat na talentima. Vaspitan dečko i jako dečko, poseduje memoriju znanja, neprimetan u školi, sve naj. Šta je ovo sad radi sa njima, vidjeli smo nešto? Sad im govori, njemu dežurni učenici postavljaju, da kaže koren iz nekog najvećeg broja, iz momenta im odgovara u tačnosti. Koren iz 25.988. Oko 161. Kako? Nemam neki šablon tu da računam, jednostavno više radim na neku vrstu procene. Otprilike znam koji je dekadna cifra na kvadrat, 10, 20, 30, 400, inače znam. Ovako ostatke te jedinice i neka decimala radim na računu približne vrednosti. U trećem razredu sam, četvrtom počeo da sabiram malo složenije brojeve, četvorocifrene, petocifrene usmeno. U sedmom razredu sam počeo korenje da vadim, to sve iznenada. U osmom razredu računam datume, počeo sam sa datumima. Šta datume, kako? Pa kad je neko rođena ili koji je dan bio tog i tog datuma. Daj vidi za mene, 7. novembar 1974. Utorak, 72. četvrtak. Hvala. Ja sam inače Stević Jovan, imam 15 i po godina, ako može se kaže, učim u ekonomskoj, ovdje u ekonomskoj školi u Čačku, jer sam bankarski službenik. Nije baš da ja sad znam sve iz matematike, još ja ne znam, na primjer, logaritme ili tako neke eksponencijalne jednačine, ali opet želim samo da kažem da jednostavno ne može matematika, čim se krene u matematiku kasno, kasniš, uvek ćeš kasniti. Inače, hobi mi je brojanje. Brojim kontejnere, pa broj spratova na soliterima i zgradama, pošto volim urbanu arhitekturu. Brojim nekad kad mi je dosadno, izbrajam pločnike u kupatilu ili tako nešto, uglavnom kad mi je dosadno. On je uvek za to da drugim đacima odeljenju jeste da pomogne, to hoće. Ali kad krene nešto da nam objašnjava kako on vadi korenje, kako izračunaš, i on nema to sad priča. Pa ovako razredna, to sam ja uradio, e onda se mi pogubimo već negde na drugom njegovom koraku, se mi tu pogubimo, gledamo, klimamo glavom i to je to. Evo, moje mišljenje je da biste svi vi mogli da izračunate korene i da vadite datume. Ali jednostavno ne bih baš toliko da se skvalim, ali inteligencija je dovela do toga da ja to radim mnogo brže nego prosječno. Znamo da su ga čak naši ljudi iz inostranstva pomagali, da li možete nešto više? Pomagali su, zainteresovali su se ljudi iz Dubaija. Da, organizacija Mali svet, da, sa gospodinom Vojom Đorđevićem, inače to su Srbi koji tamo žive i voljni su da pomognu. I od toga je plaćao stanarinu, struju. Da. I sve te tekuće potrebe. Jeste. A čekaj, reci nam ta slaba materijalna situacija, šta, ko je pokrenuo pomoć tebi u školi? Pa škola, sama škola, čuli su za jednostavno da čak i gotovo i da ne sastavljam kraj s krajem uspešno, pa su odlučili da mi pokrenu materijalnu pomoć krajem novembra, početkom decembra se to prikupljalo. A ko, đaci, profesori? Svi, i đaci, profesori, čitava škola se pokrenula i skupljene su, dosta novčanih sredstava je skupljeno. Stalno se istačinjalo moje, ja nemam. Imaš li hemijsku, ja nemam. Imaš li loku, ja nemam. A ti živiš sa majkom? Da, sa majkom. Ali ona zaposlena ili nije? Nije. Kako, teško traži živite? Posao. Pa trenutno živimo od alimentacije, iznos od 5000 dinara koji mi šalje otac. I od socijalne pomoći, socijalnu pomoć nemamo, dečji dodatak od 3400 dinara. Znači živite s 8400 dinara, da. Šta sve može s 8400 dinara da se uradi? Ne može ni kirije da se plati. Mnogo se ljudi javilo i javlja i pomaže, mislim, zaista. A počeo da izlazi uveče? Jeste. Ja izlazim već od... Prvi put kad sam izašao uveče bio je 27. januar 2015. godine, uveče. To sam izašao, bilo mi dosadno, rekao, ajte. I bi ispostavili su te... Sada vikendom tako izađem. Dokle ima izlaz? Pa do 11. Mi se, ja i Jovan, imamo neke iste ciljeve. Nama je sad samo u interesu da pokušamo da skupimo, da kupimo naš krov nad glavom. I normalno dođem do nekog posla. To mi je neki osnovni cilj. I živimo kao i svi. Teško je,
teško svima, teško i nama, snalazit ćemo se. Dosta mi se dopadalo kad, što su neki ljudi psihički pomagali, emocionalno predbrodim te periode sa što manje stresa, što manje razmišljanja o tome. Nekad sam to lečio matematikom, nekad ovako odem kod nekog, nekad izađem u grad i zezan, samo prošetam, javim se nekome, s nekim se ispričam, s nekim se izezam, nekom izvadim koren, nekom datum i tako. Samo je meni bitno da je onaj period gladi prošao. Posebno od perioda od novembra do aprila. Bio si mnogo gladan. Jes. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.